Mi smo u nadzori na toj investiciji, radovi su, odnosno izvođač je izabran, dakle to ide preko ministarstva. Čekalo se samo za početak školske godine da bi se na neki način radovi mogli bezbedno odvijati zbog dece. Koliko znam, dakle, juče, odnosno petak je zvanično početak radova, 45 dana je rok za završetak, ja očekujem dakle, da do kraja raspusta ti radovi budu kako predviđa projekat i gotovo. Ja sam video radnike komunalca koji su podizali onaj betonske ploče. Oni vrše neke pripremne radnje, dakle, glavni projekat i glavni izvođač, nisam siguran koja je firma, ali kažem, ovo što komunalac radi, to su neke predpripremne radnje za sam početak. Dušan Radović nije regulisan, nema ograde, ne zna se dok je njihovo, gde će proći ona ulica koja ide od tuda. Pa specifične situacije, ja znam, pošto sam tamo u 1. maju radio 15. godina, pa sam stalno prolazio kroz dvorište, to dvorište služi malo nekako kao tranzitno, bilo je problem i sa grejanjem i sa salom, koliko vidim, ajde sa strane da ne komentarišem, ipak ja to, salas je uređen ili se uređuje, grejanje je regulisano, evo sada se uređuje školsko dvorište, tako da mislim da i ta škola dobije jedan kvalitetan i savremen oblik i uslove za školovanje.